Ovo je i dalje You Magazine, vi gledate You Planet televiziju. Družimo se posle mnogo gostiju koji su jako interesantni. Ja imam večeras specijalno zadovoljstvo da vam pokažem, predstavim nekoga koji je možda malo drugačiji. Televizija, kad se vrti oko tih jakih pjevača, oko ljudi koji su već afirmisani, koji su već poznati, onda to može snaći na svakom kanalu. Imate te pjevače svugdje se pojavljuju. Ali šta bi bila televizija, šta bi bio ovaj format, kada ne bi dali priliku onima koji sad nisu afirmisani, da se malo pokažu i predstave. Tako da imam večeras veliko zadovoljstvo vam pokažem nekoga koga sam upoznao prije tačno, pa recimo, desetak dana na koncertu CC u klubu Elite u Lincu. Naravno sam ga odmah primijetio, on se mora odmah primijetiti i zato kažem, pogledajte koga imam. Darko, dobroveče i dobro vam došao ovdje u studio. Dobroveče, Roberte, hvala vam na pozivu. Pa, znaš kakav je bio dogovor, imamo zajedničku prijateljicu, to je naša Bilja, takozvana Bilja Imperio, koja je rekla, Roberte, molim te, ovo mi je jako dobar drug, on ima neke ambicije da bude pjevač, da se bavi sa nekim estradnim djelatnostima, ajde, molim te da ga poguramo malo, da vidimo šta će od toga ispasti. Je li tako bilo? Tako je bilo, tako. I kako mi rekli da kažemo sad ne, kako bi to bilo tako? Pa na on će bilo baš glupo da odbijem. Pa naravno, kad Bilja kaže, to se mora ispoštovati. Darko, ti si iz Linca, tako? Tačno tako. Prošli put kad sam te vidio u klubu Elite, bio si isto jako ozbiljno obučen, bile su tu neke Gucci patike, jel tako, bilo neke pantalone, farmerke, upravo tako nešto, bila je neka košlica, majica, a i sad, sam taj čin da si došao iz Linca, a to je 170 km daleko, išao si sa vozom, pa ti dovoljka drugarica, to je jako velik znak da si profesionalan, jel tako? Jeste. Ja ne znam da li bi došao u Linc, možda bi, možda ne bi, vjerovatno bi, ali moram da kažem, svaka čast, ispoštovao si ti nas. Hvala. Kad smo se upoznali, ja sam tamo snimao, mi smo morali da ispoštujemo gostovanje CC u klubu Elite kod Maje. Veliki pozdrav naravno i za Maju i Semira, i za CC, naravno, bilo je super. Kako si ti doživio to veče? Pa to veče mi je bilo baš ono savršeno, ipak CC, to je bio prvi put da sam ja na nastupu CC, imao sam uvijek tu volju da idem na CC. A u Elite klubu izlazim redovno, i tu moram reći, i fino se tamo osjećam i znam dosta ljudi, tako da je to sve super. Ako se dobro osjećam, bio si u VIP-u, to znači da si neki VIP? A nisam, nego, eto, tako mene povedu ljudi koji mene poznaju, prepoznaju preko TikToka, Instagrama, a pozovu me i onda da ja dođem tamo da se uslikam, onda nam naravno piće i onda tako to nastane da ja tamo ostanem. U suštini ti si već zvijezda, samo trebaš da počneš da pjevaš, ali tako? Tačno tako. Ajde da se kratko predstaviš. Zoveš se Darko, prezivaš? Trubić. Trubić. Imamo čak tvoj TikTok profil, to sam danas našao, malo sam čačko da vidim kakav je digitalni štemilj od tebe. Znaš šta je digitalni štemilj? To je kad se utipka tvoje ime, da vidimo šta sve izađe na Google, šta sve piše. Imaš Instagram, ili tako? Tačno. Imaš TikTok, pa bit će nekada i YouTube, nadam se, s nekim hitovima. Pa YouTube imam, ako budeš, samo hitove da izbaci se. Samo hitove, nećemo se zezati oko nekih tamo bezve stvari koje ne prolaze, ili tako? Naravno. Koliko imaš godina? 21, a uskoro punim 22. Kad je rođena? 30. oktobar. Pa to je jako brzo. Će biti neka fešta, neka party? Iskreno da kažem, neće. Zašto? Jer slavim 31. oktobra slavu, Sveti Luka, tako da mi slava ima prednost. Okej, dobro. A ja sam mislio da će biti neka velika fešta, pošto si mi rekao da se baviš DJingom, pa rekao bit će neki party, tu si pozvao drugare, drugarice i bit će neko veliko slavlje. DJ jesam, to štima, a slavlje ne pravim oko rođendana. Pravio sam sa 18. rođendan veliko slavlje, imao sam 160 gostiju. 160 gostiju na rođendan? Iz Bosne, Srbije, iz Švajcarske, doveli su skoro dosta ljudi, znači u Austriju, porodicu uglavnom. I naravno oni koji znamo u Lincu i iz Beča. Pa to je bila opšte narodna fešta, tako reći. Tako. Pjeo je tada Novica Tekić. Ko je bila? Novica Tekić. Dobro, ko je to? To je jedan krajiški pjevač. Dobro. Mislim, njegove pjesme su stvarno vrh. Mislim, kad pjao uživo, on zna pjati uživo. I to je bilo meni vrh, a ostalo. Pa ako rođendan, ja sam samo uzeo tortu, porodično sjeli, malo pričali, pili kavu. Eto vidiš, ja ne znam sve pjevače, naravno, pošto svaki ima neki svoj
ukus, ja slušam nešto, ti slušaš nešto, ali je dobro, sad smo upoznali još jednog pivača, pa možda i nekad njega pozovem da bude ovdje gost. Drugi put sa tobom opet, može tako? Može. Može. Znači, 22 godine skoro, koliko dugo se već interesuješ za muziku? Interesuje sam muzik već od 8. godine, čak i prije, ali sa prije se ne sjećam toliko baš. Ali od 8. godine uglavnom znam da sam pjevao sve što je bilo na DM satu, band televiziji. Šta god čujem svakog pjevača, ja sam sve jednom tekst naučio na pamet i pjevao sam. Jesi više narodnjak ili si više u fazonu Cobi, Džala Brat, Buba Koreli i tako to? Više sam narodnjak. Znači, narodnjak i turbo folk. Tačno. Odlično, to će da budu fešte onda. Ajde pričam mi prvo nešto malo o sebi. Znači, rodio se prije skoro 22 godine, škola? Završio sam srednju ekonomsku. Tako da sad još planiram da radim, kako se kaže? U višu školu, čini mi se, rekao se da ćeš ići, je li tako? Da ću ići još u višu školu, da. Uh-huh. I to planiram što upišem i da idem još dalje. Uh-huh. Jer mi fali matura. I onda planiram još Gaskevijabe da obavim taj kurs. Da, to si mi rekao, hoćeš da otvoriš kasnije neku kafanu, neki restoran, nešto u tom fazonu. Tačno tako, u tom fazonu kafana da bude. Pa, koliko vidim, koliko sam shvatio, imaš baš mnogo ambicija. E kako sad u sve to pasuje muzika? Pa, muzika paši uz kafanu. Znači, mora spraviti kafansko veće i tu onda kafanski pjevač ili kafanska muzika u svakom smislu. Da li imam pjevače ili da li je doveo do DJ-a ili ja radio li ću sam. Mora biti sve top. Znači, ti bi imao neku kafanu gdje si ti i DJ i pjevač. Pa kad ćeš to sve da stigneš, budeš i gazda i sve još, a? Pa, imam ja tu i par ideja. Znači, imam društvo koje bi sa mene radilo, imam familiju koje bi sa mene radilo. I sve bi se to desilo u Lincu. Tačno. Evo, ja sam baš to doznao. Čim to krene, ja dolazim kao prvi da snimimo kako to izgleda. Može tako, a? Naravno, ako Bog da. Za one gledaoce koji ne znaju ništa o Darku, ima mnogi koji se već, pa ne mogu da kažem, oko njega vrte, ali možda gledaju njegove klipove, on ima svoj TikTok kanal. Ja sam danas kliknuo i našao sam njega pod imenom... Balkan Hasbula. Balkan Hasbula. Hasbula, znamo i svi ko je sad Hasbula. To je isto jedan dečko koji je, rekao si, 14 cm manji od tebe. Tačno. Znači ti si veći od njega, 14 cm. 1 metar je 14 cm, si ti visok, je li tako? Tačno. A Hasbula je potpisao prije neki dan ugovor sa UFC-om za neke velike pare, da će napraviti neku borbu tamo, znači jako poznata faca, a mi imamo našeg Balkan Hasbula, koji je čak veći od njega, što je za nas jako pozitivno, je li tako? Da. Kako si došao do te ideje da se zoveš Balkan Hasbula? E pa izašao sam jednu večer iz elite kluba i prišli me neke djevojke kao Balkan Hasbula jer mora slika, jer moraš nam dati TikTok svoj. Ja nisam znao za to, niti sam ja imao TikTok. Ja te spričam najbolje drugarci i ona meni veli otvoriti, bit ćeš hit. Ja stvarno ono tako otvorio i snimao sam video snimke svoje. I sad je to prilično ozbiljna stvar zato što imaš po 400 ili do 400.000 pregleda po jednom klipu, je li tako? Tačno. Šta sam tamo vidio? Vidio sam kako pjevaš sa nekim neku pjesmu od Slobe Radanovića. Ako neko pita, ali tako, to je bila ta pjesma. Ko je to bio? Hamza Kusić, ako se ne varam sada. Nisam ja siguran, samo sam vidio malo u mraku, neko da dobro pjeva, baš je fino pjevao, pjevao si i ti. Pa onda imaš neki klip sa nekom djevojkom koja svira gitaru, ti pjevaš sa njom. To mi je drugarca Raviola. A nju sam našao preko Instagrama, pošto sam tražio svirača, da mogu snimat cover tako. Na opušten fason kao Love Suspend, prije što se postali poznati. Dobro. Znači sve si ti to već gledao, kako već imaš ideje, šta kradeš drugima ideje koje su dobre da bi ti uspio, tako? Pa ja probavam na više načina. Odlično, odlično. A klip koji ima najviše pregleda, tu nažalost ne pjevaš, tu piješ Heineken i moje, ili tako, ako se ne varam? Tač, tako je, to je isto. Tamo ali dobro, 420.000 pregleda, to je baš ozbiljna cifra. Znači, ako želite da pratite našeg Darka na TikToku, da vidite šta radi, kako se ponaša kad je u društvu, Balkan Hasbula i kliknite na follow, tako? Tač, tako. Koliko imaš ukupno lajkova? Pa ja mislim, po nekom videu ima 25.000 lajkova. 25.000 lajkova ima ovaj sanji video gdje sam radio tri paste i aktiv pulver. E, i to sam gledao. Šta je bilo? Bio je fazon neki, ako pijete, pušite cigare. Puno kavu i pušite cigarko, ja
kako onda izbijeliti zube, tako? Tačno. To sam odgledao do kraja. Samo na kraju nešto nisi dobro uradio pa se prosulo onaj, je li tako? Prosto sam ja, uveri, ne se da poslije na početku, ono što mi dobro. Odšlo sve. Neočekivan kraj, tako je pisalo. Tačno. Dobro, znači ima i zanimljivih detalja, nešto za svakodnevni život. Sam reci, kako je protekla tvoja mladost? Naravno, kad se rodiš, pošto, ja sam ti na početku rekao, ti jesi jako interesantan, tvoja prednost što si drugačiji nego drugi, jer kad te vidimo kažu, e, vidi ovaj drugačiji. Mene kad vide kažu, pa dobro, velik, malo deblji, ima i koliko hoćeš. Tebe kad vide kažu, vidiš što je sladak, malo je manji, je li ti to vidiš kao prednost ili vidiš kao neku manu? Ja to vidim u zadnje vrijeme kao prednost. Prije sam gledao kao manu jer to nisam htio da prihvatim, to je iskreno tako. A sad gledam kao prednost jer ljudi onda mene poslali za stolove, kao što ste bili, ja sam bio VIP onda. A tako da ovim piće, znači ljudi me časti, ljudi mene voli. Ja sam fotogeničan na kraj krajeva isto. A pristajem na slike, pristajem da se snimamo zajedno, pristajem da ja objavim isto story. Znači ne krijem ništa. U svakom smislu ja to volim raditi. I se više voliš slikati sa ovim momcima i djevojkama? E, to je iskreno meni sve jedno, jer pređeš od osa procure. Odmah, ajde slikamo Darko, ajmo i ti kažeš ajde dobro, ajde, kad se već navale. Može, da, baš tako odgovara, baš tako odgovara. Sviđa mi se. Baš tako odgovara. I kako je to bilo prije dok si to gledao kao neku manu? Da nisi bio možda otvoren prema ljudima, nisi htio da se družiš? Ili jednostavno, šta je bila razlika nego imao sam taj tada osjećaj, i sada? Imao sam taj osjećaj prije da me ljudi stvarno ono žali, taj pogled nije uvjer, ono čuješ ono roditelj s djecom prosipa, kažeš nemojte gledati u njega. Aha. I onda, ja sam to već shvatio već kao manu od roditelja takvih, od koji ja to čujem. Onda sam skonto, ti koji su mojim godinama, isto tako misli, žao mi ga, njega odbijaju, pa ajde nek dođe kod nas da nije sam. Sad je kontra, sad bi mnogi sašli sa mnom, sad bi svako... Sad bi se družili, sad bi te poveli sa sobom. Baš. Sad ti kažeš, ok, ja sam neko kojega žele u društvu, i to shvataš drugačije zato što ti drago da si sad drugačiji, tako? Nisi kao svi ostali. Da li ima nekih momenata koji ti baš gode, da šta ja znam, ajde, slikanje ok, da se družiš sa pjevačima, da te vide, da se uslikaju, sve to ok. Ili ima nešto u svakodnevnom životu gdje ti kažeš ok, prednost je što sam malo drugačiji? Ima zato što se duplo više borim nego obična osoba. Mm-hmm. Iskreno, znači, vi da bi dohvatili odavde nebitno nešto od gore, ja bi morao se stolicu pa popet se možda i nebitno, ili skele nebitno šta god, lotre. A znači ja duplo više znači, učim, trudim se, gledam kako će do nečeg doći. Neko ima snag, neko ima pamet, neko ima oboje, neko nema ništa od toga. Ja volim čitati, ja gledam, ja razmišljam i svoje probavam i trudim se. Znači ti si neko ko kaže, ok, imam neke prednosti, imam možda neke, nećemo reći mane, možda nedostatke, malo drugačije. Nedostatke, da. Jeste, malo mi je teže nešto da odradim i onda se ja moram više truditi, više razmišljati da bi to postigo, a opet u nekim stvarima tebi je lakše otići u VIP i popit piće nego meni, jel tako? Na kraju krajeva, da. Tako je. Ili možda uslikat s nekim lijepim djevojkama. To svakako. Sad su mi pale neke ideje na pamet. Gdje bi se ja mogao baš družiti s tobom? To ćemo kasnije, nećemo se o tome. To ćemo kasnije, imam ja ideju. Odlično. Reci mi, tvoje ambicije da budeš pjevač. Da. Otkud je to došlo? Ti si već DJ 7 godina. Otkud sada hoćeš da pjevaš? Pa, ja sam kao djete već volio znači, da pjevam od 8. godine. I u osnovnoj školi sam imao čak predmet muzik. Tamo sam prve dvije godine učili istoriju muzike, Beatles, Michael Jackson, što. Ja sam tako pirao Michael Jacksona. Znači, to je bila moja prednost. Mene su učitelj snimali, imao stare videosnimce. Čekaj, znaš da plešeš kao Michael Jackson i šta? Da plešem i oni njegove izjave. Oni, kao ono kad se uvati, ona a. A, to znam, onaj pokret, dobro. Taj pokret. I to sam znao ponovno kao... Posle su počeli da snimamo pjesme u školi. A pređešno smo ja i učitelj pisali tekstove zajedno, ili ja sam. Mm-hmm. Ideje sa spotove imao je moj učitelj. Mm-hmm. Jedno sam snimio njegovog Mercedesa za spot. Dobro. Ali, jedno sam bio odustao kratko vrijeme i kad sam počeo kao DJ opet da radim, onda mi palo na um. A kad mogu pojedini pjevači koji nemaju glasa čak, ja sam neće nabrojam pjevače te, ali znam nekih.
koje nemaju glasa, mogu pjevati sa autotunom i uspjeti, što ne bi ja mogu. Šta je tvoja ideja, da pjevaš sa autotunom ili da uzmeš na primjer neke časove i da školuješ tvoj glas, da ga poboljšaš, da ga treniraš? Pa, mogu bi jedno i drugo. Ja sad sa početak, znači usobi ovaj playback, nek se pusti, ja naprijed, možeš progovorim koju riječ, ko što već znam, kroz YouTube, kroz ostale stvari. A onda vam poslije, kad imam stvarno vremena i novca za to, onda bih rekao, ajmo lagat u to da naučim. Ulažiš u sebe da naučiš malo, da školuješ glas, da naučiš kako se to izgovara, kako se diše, kako se pjeva, odlično. Znači, sviđa mi se to što si već razmislio o tome. Ali ti znaš da to sve puno para košta. Znam. Jedna pjesma da bi izašla, pa treba svašta, treba autor za tekst, pa treba aranžman muzike, pa onda trebaju neki muzičari da sviraju to, pa to treba neko. Prošli put smo imali ovdje kod nas u gostima studio Sinkić, koji nam objasnio sve o čemu se radi, šta sve treba. Kako si razmišljao o tome, da li ćeš da radiš neki normalan posao ili od DJ-inga zarađuješ pare, pa da ulažeš u te tvoje pjesme, ili kakav je plan? Pa iskreno, plan mi je prvo da naučim dobrog producenta, koji ima rasum prema meni. Znači, ja radim sa običnom plat, ja sad nemam s nebesa, ne znam nijakoliko. Znam da su cifre negdje oko 2500, pa i nadalje, a ima pa i niše nekada, pita negdje šta kako. Znači, meni treba rasuman producent, meni treba znači, dobar producent koji će meni pružiti ruku na te kreva i reći, ako ne možeš odjednog pa ne vidi, dajmo mi to vrate, 2, 3, 4, koliko god nači zatreba, da se dogovorim, toliko mogu dati u stranu. Tako, ili nešto uzajemna korist? Ili uzajemna korist, što vi kažete, eto, imam ipak pola milijuna skoro, vidjeli ste na TikToku. Da. To je jaka reklama. Znači, ja sam mogu da kažem, dragi gledalci, ako sada među našom publikom ima neko od producenata koji ima neki tekst ili možda čak neki studio koji bi mogao da se zainteresuje za našeg Darka, onda ga, molim vas, kontaktirajte, Darko Trubić, ili kasnije ćemo da kažemo što znači Trubić je, to smo isto već shvatili, da ga kontaktirate i dogovorite, možda je to nešto za budućnost, neki budući uspjeh, neka velika stvar. Ako Bog da. Ja sam rekao na početku, šta bi bila televizija kad bi imali samo neke poznate goste, pa to je neinteresantno, tako, oni su na svakoj televiziji, svuje se kreću, a ti neko koji želi da se bavi sa tim, a mi kao televizije koja ima prostor za mlade muzičare koji hoće da budu nekada u budućnosti jako poznati, pa to je neka dobra kombinacija, mislim, je li tako? Jeste, to je prava kombinacija, je prava, baš mi sviđa. Reci mi još nešto malo o tebi, šta radiš ovako u slobodno vrijeme? Da li, pored toga što si DJ negdje, da li nekad uzmeš i mikrofon i zapjevaš dok si DJ ili možda si malo i MC? To ne radim, zato ne bi se ja smio svud, lično, zato što znači, već znam narod tamo, pošto sam već 7 godina znači, tamo, i već znam narod jer nam je ono nekako već i aj ne mora to biti. A možda dođe i to, tako, malo kad se oslobodiš pa će biti toga. Kad se slobodim, onda ja malo smanjim i onda ja dignem malo narod, znači dodam ja svoj glas i narod ona krene sa mnom da pjeva automatski. Dobro. A čekaj, ima onaj spot na TikToku gdje pjevaš sa nekim, tu se ne stidiš ni malo, mikrofoni? E pa to je bilo u jednom klubu, nisam stidio ni malo zato što nisam skoro nikoga ni znao. Dobro, ja sam 4 osobe, ali taj stoj je odmah bio pored mene. I onda sam zato se smio svud da pjevam, jer kon tam, ako se blamiram, neće niko sa mene znati, jer ko zna koji sad ima mikrofon. Jedino oni chat koji su mene vidio u tom trenutku. I bilo mnogo snimaka, bilo svega, ima lajkova, ima pregleda, nema šta nema. Tako. I sigurno imaš neku fan gemende, tako, imaš bataljon žena koji te prate i kažu, eno ga, naš Darko je tu. A sad se vratim onome Trubiće. Na Instagramu, ili na Instagramu čini mi se, piše trubić.je, je li tako? Ne piše Trubić, je tačka oficijal. A, tačka oficijal. Šta znači Trubiće? Pa to je za budući za moji budući projekti. Ko što ima Cobi svoju traku i nemam pojma, je li ovo Popov? Tako kako te... to vidimo? Ono, neko kaže, Cobi, jesi ti radio... Jesi ti radio ovu traku. Tako nešto. A ono, je li ovo Popov, je li tako? Da. Znači, tako neki slogan, neki moto koji se pojavljuje u pjesmi, prije pjesme. Šta je onda tvoje to? A to je moje ono da ja kažem, a šta ko je, Trubić je. A kako si mi ispričao na početku, kako je bilo to nešto kad se gleda? Pa tu ideju, znači dala mi drugarca moja, znači ja kucam na vrata, e sad ja sam nisak, da kažem tako,
mene se ne vidi kroz špijun, pa će ona ta djevojka vikat ko je, kroz naviku lijepim glasom. A ja onda bijesan, vikat je ona, ma šta ko je, Trubić je. A, dobro, dobro. Vidim ja, ti si spreman na sve, ti si već to zacrtao kako, šta, puteve. Šta misliš, kad će biti vrijeme za prvu pjesmu? Pa prvu pjesmu sam ispacio. Dobro, to je ono što je... Što je li to tvoja originalna pjesma napisana za tebe ili si samo ti otpjevao? Ja sam pisao sam tekst, dobro. Melodiju sam uzeo od Sinana Sakića, Lepa do bola, To Matrix. A to je prominuto od mog kolege jednog. I onda sam to otpjevao i to mi je prva pjesma. Inoficijalna, nažalost, jer to je Matrix od drugog pjevača. Tako je. Kad ćemo imati pjesmu, otprilike šta misliš, koja je kompletno tvoja? Pa ja sam nadam, imam ja tekstova spremnih. Znači ti si i tekstopisac? I tekstopisac sam. Odlično. Čekaj, se može neko tebi javiti, kažu, ajde čujemo te tekstove, možda radiš tu nekih para, kažu, otkupit ćemo tekst od tebe i onda ti možda skupljaš te pare, uložiš po muziku, a? Moglo bi, jer ja bi prepravio tekst ovako treba, ako kaže ne paše to tako s melodiju, nebitno šta je ritam, meni je prvo ni da prepravim. Znači imam svoju viziju, kako ja mislim, sad dođe pjevač producent i producent im kaže ne može tako, nije problem, ja mi šta ne paše, ja ću prepraviti, to je u usluge tvoje. Šta ti vidiš kod sebe, koje su tvoje prednosti? Ako kažemo da je jedan nedostatak visina, mislim, šta je sad tu nedostatak, neko je veći, neko je manji, neko je previl... Oni što su preveliki kažu jao, da mi bi 20 cm manji, ovi kažu jao, da mi bi 10 cm veći. Ne može čovjeku niko nikad ugotio tako. Ja uvijek kažem jao, da mi je 30 kila manje. Svaki ima neke svoje. A šta su tvoje prednosti? Pa sam to što sam znači malin... Znači ja sa ovoj visini koje jesam, ja sam već naviku naučio na to. Te prednosti ja već ne vidim jer to je već svaki dan, svakodnevno meni te isto. Znači ja ih ne vidim više da kažem kao prednost, a niko negativac neki. Nek to za mene već nanka. Da li se jače boriš nego ostali kad kažeš imao sam neke prepreke koje drugi ne vide, nemaju. Da li ta tvoja prednost što više grizeš, što si jači, što ne odustaješ tako lako, da li ti to može pomoći u budućnosti na estradi, u muzici? To sam ti o te pitam, na taj način. Aha, pa moram pomoći jer kao što se vidi na YouTube, znači shvatio sam pjesmu prije 2 godine. 2 godine se ništa promijenilo nije. Ok, to što snimam cover sa drugarcom, to je posebna stvar. Ali 2 godine nije se kod mene što tiče muzike ništa promijenilo. Ponekad sam zapjavao negdje, zato što ja uvijek grizem. Ja uvijek hoću da dođem do nečeg. Ja neću ni dalje odustati. Tako i treba, ne može ništa biti od danas na sutra, ali tako ima dosta pjevača koji su pjeve pokušavali i onda tek poslije par godina nešto se desilo, neka pjesma i to je bilo to je bio taj preokret. Kako ti vidiš sad sebe u iduće 2-3 godine? Da li radiš, zarađuješ pare, gledaš kako dodališ pjesmu, ima li neki drugi planova osim, na primjer, te kafane, te škole? Imam još da se pravim sveučenik, hoću još jednu film da otvorim, pored toga, a šta se tiče, kako se kaže, devize. Ja volim oko devize da radim na Libertekstu. Na šta? Na Libertekstu. E, sad ne znam ništa o tome, sad mi reci šta je to. Pa to su kao akcije. Znači gledaš euro, US dolar, na primjer, i sad, ako dobro znaš dijagnostiku tu, izračunaš se sam šta ti misliš će pasti ili rast, euro ili dolar, nebitno. I onda kažeš, ja... Ajmo neću ovako kao kladim se, jer to nije nikad sigurno, to mora ste sa trenutak da je naopačka. Da će euro porast, ja kažem porast, uložim tu 500 evra, ono raste i odjednom imam 550 ili 600, nebitno. To baš nešto kao akcije, zato još nisam čuo. To radim već 2 godine, ali sad sam upravo 2 godine sad pausirao, ja sam to radio prije 2 godine, dok je počela korona. Pored toga sam zarađivao što sam imao manju platu. I tako sam onda uspio da prođem od mjesta do mjesta. Odlično. Znači, pun si ideja, voliš da radiš, nisi neko ko sjedi u kući i kaže pa šta bude, dajte mi seke pare, ili tako? Tačno. Već ti daješ sekama pare, to se traži. Darko, jako mi je bilo interesantno da pričam s tobom. Nadam se će ova emisija, ovo je prvi put da gostuješ kod nas, ali ne i zadnji, jer kad budeš izbacio pjesmu,
odmah ćeš naravno doći kod nas da promovišemo tu pjesmu. Može tako? Može. Da otpjevaš kod nas, da pričamo o njoj, da vidimo ko ti je to producirao, ko je aranžman uradio, ko je tekstove odradio. Odmah ćemo mi da se pobrinemo za reklamu. A do tada, prvo sam da kažem hvala što si došao iz Linca, 200 km. Ovamo se družiš malo s nama. I jesmo li što zaboravili? S moje strane nismo ništa. Ništa. Onda kažem hvala ti što si bio ovdje kod nas. I vidimo se opet nekom drugom prilikom. Šta misliš? More, naravno. Hvala vam. A vi, dragi gledaoci, ostanite uz nas. Ovo je You Magazine.